Može ovuda, Gordana, ovuda. Ovde. Možete da stanete još sekundu? Draga. Hvala vam. Baš ste divni. Čekajte kada dođe na dodoje. Da, da se neke pomoći. Ne bude da smo zastavili samo vraćanje. Evo, dođite ovde. Pa. Nam kaže. Ima kaže kako je bilo. Impresija, impresija. Da, impresija. Pa napravimo, pa. Ajde, ajde, ulazi šta. Ovdje je zvoća. Dobro, možemo maš ovdje. Izvinite, samo sekundu. Može. Evo samo, izvinite, jao, izvinite. Što ste vi brzi, fenomenalno. Fenomenalno. Karleu, što smo sad radili tamo, dugo smo čekali. Može. Dobar dan, Goco, koliko je bitno danas glasati? Mislim da u poslednjih 10 godina ovo su zaista neki izbori koji treba da osveste i nas i sve, da put kojim smo krenuli moramo ići dalje, da ne možemo stati. Mnogo toga je uređeno, mnogo toga je... U najboljim putu smo na najbolji način, sa najboljom ekipom koja nas vodi, što bi ja rekla, sportski. I zato mislim da je ovo izuzetno važno, da mislim zaista svi izađemo, da damo podršku i predsjedniku države i celom, mislim, vladi koja je vodila i partiji koja stoji iza njega. Tako da mislim da je ovo izuzetno važno za sve nas, za mladost, za neke generacije koje dolaze, jer prošlost ne možemo se okretati, prošlost u posljednje vreme je bila izuzetna i turbulentna iz prostih razloga što sva što dešavalo na ovim prostorima, ali sve ovo što je rađeno u posljednjih par godina zaista daje nadu za Srbija neće stati, da će ići naprijed i dalje, još više i bolje, pogotovo za mladost koja je tu i koja treba da ostane u Srbiji. A koje promjene očekujete u smislu na bolje? Pa na bolje očekujem svakako, da će prvo, mislim, neki srednji stalež ponovo zauzeti jedno vrlo važno mesto u državi, što mislim da je to vrlo važno, na lestvici toj nekoj socijalnoj, da će povećati se naravno i penzije i naravno i cena rada, da mladi ljudi koji završavaju fakultete i koji su zaista izuzetno svugde u svetu cenjeni i priznati, da će ovde na pravi adekvatan način moći da sebe nađu i da ostanu u zemlji koja ih jednostavno i školuje i koje trebaju. Da li mislite da je ove godine izašao veći broj mladih ljudi? Pa ja mislim da je mladost prepoznala da je ovo trenutak i znajući obzirom na mog unuka koji eto ima 25 godina i njegovu generaciju, mislim da su svi zaista to prepoznali, za razliku možda od nekih prošlih godina kad možda nije bio toliki odziv, ali mislim da sada zaista je trenutak da eto svi pokažemo da smo zajedno i da svi oni frontovi na kojim se predsjednik bori moramo biti uz njega i moramo ići dalje, a samo dalje možemo zajedno. Mene zanima kako ćete nastaviti dan, šta ćete raditi danas? Pa ja sam kod mog prijatelja Milovana Bojića, mislim, malo u njegovom izbornom štabu, da malo često tamo posedim i imam i privatno neku obavezu svoju da se pojavim na jednom rođendanu kod prijatelja, a naravno popodne, eto, kod kuće, sa decom i tako. Kako će teći novogodišnji praznici kod vas u porodičnom domu? Je se pripremate? To je sa mene uvek malo teško. Od kad Šabana nema, ti praznici više nisu to što su bili. Naravno, deca su mlade, idu svojim putem, to je normalno. Šta je za meni, su uvek teški. I praznici, i slava, i svi ti neki dani, i datumi koje smo mi provodili zajedno, gde smo uvek bili negde i putovali sa nekim prijateljima i društvom i njegovim saradnicima. Ovih par godina su takve kako jesu, nažalost, ali eto, ove godine Ilda peva u Hiltonu, pa prvi put ću ja izaći. A Ilda je najavila da će konačno, valjda 2024. godine, ja mislim, objaviti aranžman Šabanovih pesama. Jeste, neke presme, upravo je danas, posle glasanja, otišla u studio i upravo danas počinje da eto, to radi. Da li ste čuli nešto već do sada? Pa nešto, da, ali pa mislim, potpuno je nešto novo, nešto drugačije. U svakom slučaju, mislim, ono što je Šaban otpevao, nikad niko na svetu otpevati neće, ali ovo je njen glas, drugi aranžman i ta neka pesma koja će biti u malo nekom drugačijem ruku. Je li bilo suza u studiju? Jeste, uvek. Ja moram da vas pitam isto, evo kažete, da nedostaje za praznike. Da li vam i u ovim momentima nedostaje kad se spremate za glasanje, za neke proste stvari obično? Uvek smo glasali, mi smo glasali gore u dizajnerskoj dok smo živjeli u kući, smo bili zajedno, obzirom da sad ja nisam u kući, ja
sama sam, velika je kuća. Tako da smo gore zajedno glasali i uvek sam čekala taj... Jeste mu birali garderobu, šta će pa da obuče? Pa ješte, uvek je, mislim, ja sam bila tako, eto, trudila se što više da to učestvujem u tom delu njegovog života, kako i poslovom, tako je, u tom nekom privatnom. Hvala. Hvala najdobro. Hvala vam puno. Hvala vam, sve najbolje, prijatno.